Ćao svima, dobrodošli na moj kanal. Ajmo sad na početak da se vratimo. Kako je to krenulo? Deda bio i sa tobom i sa njom ili šta se tu Ne, desilo? ne, ne. On je bio sa njom. I on se zabavljao sa njom i verili se i tamo što su radili, radili. Glavno da je on prvo bio sa njom. E, posle ona se njemu nije svidela, jer je mnogo zaguljivala ili nešto ima i on neće sa njom, hoće sa mnom i eto tako sa mnom je i ostao. I ona je ostala sa strane. Dakle, kako ste prebili devojku svog supruga? Šta se tu desilo? Pa ništa se nije desilo. Ja sam išla s posla i ona je išla s posla. Ona je išla pre mene, ja sam išla posle nje. I ona mene sačeka i ona meni kaže da sam joj preotela momka. Ja sam rekla ja nisam, onda nije hteo, ne bi ništa moglo da bude. Ali pošto mu se ja više sviđam, znači onda je tebe ostavio, sa mnom je. Ne može on da bude s tobom. Ovo, ono, a ja, gas! A čekaj da te pitam ja da li može, da li ne može. I ja nju tu udarim i nju ispadne tašna iz ruke i ona počne da plače, reko nemoj da plačeš. Još ćeš da dobiješ kad plačeš. Kako si bezobrazno, ja da on nije teo, ja ne bi mogla sa njim na silu da budem. A da je tebe teo, onda bi bio s tobom. Prekini više. Pa znaš, on je mene verio. Ma kakvi kurac vera, veridba, kakvi pičku materinu. I ja, os, još jedan put. I ja se spremim, uzem moju torbu i krenem, idem u stan. I on posle kad je došao, ja njemu pričam. Ti kaže, nisi normalno. Šta nisam normalno, šta će mene neko ulicom da zaustavlja moj momak, tvoj čovek, ovaj, onaj. Idi kod nje ako hoćeš i kraj. I eto, to je tako bilo. I posle više nikad nije, prolazile smo jedna pored druge, ali nikad nije niti me zaustavljala, niti me šta pitala, niti sam joj ja šta rekla, niti smo imali neke konflikte, ne, baš ništa. Dobro. Mene je samo nerviralo kad je ona meni rekla da sam mi preuzela dečka. Mislim, što bi ja preuzela tebi dečka? Nisam ni ja neka slika i prilika, nisi ni ti. On ti je hteo, tamo se opredelio i mani me više tog napadanja. Ako ti se toliko sviđa, zaustavi njega i kaži mu i mene pusti na miru. Neće. Pa danas, pa sutra, pa neće, pa neće. Pa čekaj da ti ja pokažem da li hoćeš, da li nećeš. E, kad je dobila svoje sledovanje, onda više nije htela, nije, ma kaki. Ni ne primećuje me kad prođemo jedna pored druge. Pa bila je stvarno preterala.